Medijski ste evo prisutni, ali definitivno nitko ne bi mogao reći da iskačete iz paštete. Prema tome, kako, očito je moguće. Nemam prateće vokale, nemam... Nemate bis nikad na koncertu. I nemam bis. Zašto? Mrzim bis. Zašto? Mrzim bis. Pa zamislite, zamislite osobu koja izlazi, recimo, pohvališ, ima je 9 bisova, on je jedan išao, 9 put, nutra van, pa to je meni malo bedasto, evo.